Poštovani građani Republike Srbije, danas je 29. dan od protivustavno uvedenog vanrednog stanja, od suspendovane Narodne skupštine, od praktično državnog udara u kome je jedan čovek na sebe preuzeo nadležnosti Skupštine. Ovo je takođe prvi dan nakon 60-časovnog policijskog časa gde smo bez ikakvog razloga sedeli zaključani, odnosno zatvoreni u svojim kućama tokom celog vikenda. Nijedna skupština nigde u svetu nije suspendovana, nigde nije izvršen državni udar, nigde jedan čovek nije na sebe preuzeo vođenje države, nigde ne zatvaraju građane tokom celog vikenda u kućni pritvor. Ove ludačke mere nemaju nikakvo racionalno opravdanje. Pošto nema racionalnog opravdanja, očigledno se sa njima nešto prikriva. Imamo svakodnevno plašenje građana, zastrašivanje sa desetinama hiljada mrtvih, da nam neće biti dovoljna sva groblja i sve moguće ostale stvari. A kad uporedimo te ludačke mere koje se sprovode navodno zarad zaštite stanovništva, vidimo da u poređenju sa ostalim zemljama nema nikakve velike razlike. Da neke zemlje imaju malo bolju statistiku, neke imaju nešto lošiju statistiku, ni jedna nema ove mere. Ni jedan grad u Evropi nije bio zatvoren tokom vikenda. Ljudi su normalno šetali zato što znaju i zdravstveni radnici u njihovim zemljama, a i vlast zna da je izlazak na sunce važan za zaštitu, odnosno za jačanje imuniteta i zdravlja nacije, da je to najbolji način u stvari da se borite protiv virusa. U petak smo imali konferenciju za medije koja, nažalost, još uvek nije objavljena na sajtu Skupštine. Ne znamo zašto je to tako, evo, od petka do danas nije okačena. Inače, ove naše konferencije za medije na YouTube kanalu Skupštine su najgledanije konferencije za medije ikada. Preko 10.000 pregleda imamo i to je samo u tom kanalu. U petak smo, i možda i ovo razlog, pozvali sve poslanike, javno ih pozvali, da se danas okupimo u 13 časova zajedno u Skupštini, da zajedno tražimo da se Srbija vrati u ustavni okvir, da uspostavimo ponovo ustavni poredak koji je narušen državnim udarom izvršenim 15. marta i da ponovo država počne normalno da funkcioniše. Nijedan narodni poslanik od 242 se nije pojavio. Samo 8 narodnih poslanika je potpisalo zahtev za hitno zasedanje Narodne skupštine, nijedan drugi se nije odazvao. Ovo je velika sramota za sve one koji se zovu opozicijom, za sve takozvane borce za vladavinu prava, za sve poslanike, za sve medije, za struku, za nevladine organizacije, za sve one koji nam svakodnevno, evo, otkako znamo za sebe, više smo zaboravili ono vreme pre toga, pumpaju informacije, odnosno govore o toj vladavini prava, govore o poštovanju Ustava, sada svi gromoglasno ćute. Dosta je bilo više neće pozivati ni opoziciju i narodne poslanike, ja mislim da su se jasno pokazali u ovoj krizi, da su praktično podlegli histeriji, da u strahu od javnog mnjenja, u strahu za rejting, u stvari ćute na kršenje Ustava, uništavanja demokratije u Srbiji i na kraju uništavanja domaće privrede. Ni jedna zemlja ovakve mere nema, nigde nije suspendovana Skupština i nigde se na ovakav način ne maltretiraju građani neke zemlje. Kad malo pogledate same mere, one su same po sebi nelogične, potpuno nelogične. Imate maltretiranje naših starijih sugrađana da mogu jednom sedmično od 4 sata ujutro da izađu da kupe nešto. Od 4 ujutro. Pa se smrzavaju od 4 ujutro, čekaju u velikim redovima, u stvari je napravljena gužva i u stvari povećana je verovatnoća da će da se zaraze od nekoga koji je već zaražen virusom, zato što su napravljene gužve. Skraćeno je radno vreme svih prodavnica, pa su svuda gužve.
Imate redove ispred bankomata, redove ispred apoteka, redove ispred prodavnica. A onda još i razni supermarketi maltretiraju svoje zaposlene. Pa im naplaćuju razne dodatke koje im daju, recimo tablete u kojima imaju vitamine za imunitet, posle toga im odbijaju od plate. Poslodavci uzimaju zaposlenim za prevoz, iako prevoza nema. Odbijaju im to od plate. Imamo jedno potpuno ludilo sistema. Imate predsednika SNS-a, ko se redovno slika sa političarima, ima i 5-10 u skupinama, i krši zabranu od okupljanja, navodno, dva čoveka na jedno mesto. Znači, imamo jednu potpuno nelogičnu situaciju. Građani vide da nešto nije u redu. Građani vide da ovo nije logično. Međutim, toliko je podignut strah i toliko su zastrašeni da su se povukli, ćute i čekaju da ovo prođe. Nažalost, ne možemo da čekamo. Ove ludačke mere će uništiti domaću privredu, uništiti domaću poljoprivredu, uništiti preduzetnike, privrednike, mala i srednja porodična preduzeća, uništiće, ponavljam, celu domaću privredu. Posledice od toga će biti katastrofalne. Po sve nas i po zdravlje nacije. Veliki broj ljudi ostao bez posla, veliki broj ljudi. Statistiku još uvek nemamo zvanično, ali se već pojavljuju podaci o nekih 12 do 15%. Pratit ćemo te informacije. Takođe, saznajemo, prateći šta lekari u svetu govore, razgovarajući sa domaćim lekarima, da je ova histerija potpuno neopravdana oko virusa. Virus izgleda jeste opasan za starije i bolesne, one koji imaju kompromitovan imuni sistem. Za 95% građana virus ima blage simptome ili ih uopšte nema. Praktično u svim zemljama sveta. 95% građana, 19 od 20 ljudi. Znači, mi treba da zaštitimo onog jednog od 20, ne da stavimo sve u kućni pritvor i praktično time uništimo domaću privredu. To su mere koje se sprovode. Većina zemalja je krenula jako oštro, a onda su počeli polako te mere da popuštaju kad su se malo više upoznavali sa virusom. Šta se kod nas dešava? Upravo suprotno. Mere su sve gore i gore. Najavljuju da će naredni vikend, odnosno produženi vikend, na Uskrs, od četvrtka do utorka zatvoriti sve građane u kućni pritvor. Ovo nema nikakvo opravdanje. Ovo nije nikakva briga za građane, ovo je samo briga za političku budućnost Aleksandra Vučića i SNS-a. Jedini koji se bavi politikom u Srbiji je on. Šta u stvari prikriva sa ovim drakonskim merama i iživljavanjem nad stanovništvom Srbije? Još u februaru je formiran krizni štab. Još u februaru. Već tada su znali da opasnost od virusa dolazi i u Srbiju. 1. marta su otkrili prvi slučaj zaraze u Srbiji. 3. marta drugi slučaj. I šta je Aleksandar Vučić uradio sa svim tim saznanjima? Raspisao je izbore 4. marta. A onda je sa svim tim saznanjima prikupljao potpise od 5. do 15. marta, 10 dana, za SNS, SPS, Šešelja, Šapića, POKS, Čomićku, Čanka i Zavetnike. 140.000 građana su dovedeni u opasnost od zaraze. I verovatno ovaj broj zaraženih koji imamo, koji je veći u odnosu na okolne zemlje, ne potiče od dijaspore, pošto svuda, u svim zemljama, virus jeste došao iz inostranstva. Bilo da se radi o ljudima koji su bili poslovno u inostranstvu ili na odmoru u inostranstvu, ili dijaspora koja se vraća kući. Niko nije pravio tu razliku. Međutim, ono što je različito u Srbiji u odnosu na sve te ostale zemlje, jesu ovi neodgovorni izbori. Pa dok je prikupljao potpise od 5. do 15. marta, za to vreme je virus bio smešan, najsmešniji, pravljeni su vicevi oko toga, a onda 15. marta je potpuno okrenuo priču i uveo drakonske mere. Zastrašuje građane, ne bili smo zaboravili šta je uzrok svemu ovome. Te drakonske mere u stvari služe samo kao paravan i pokušaj da sakrije
odakle u stvari problem i dolazi. Neke zemlje imaju jako blage mere, nisu čak ni škole zatvorile. Recimo Švedska. Nema nikakve razlike značajne u Švedskoj u odnosu na ostale zemlje iz njihovog okruženja. Što znači da ova histerija očigledno namerno izazvana. Histerija je namerno izazvana. Postavlja se i pitanje odakle je virus došao i pokušaj da se sakrije da je možda došao iz laboratorije su očigledno neuspeli bili, pa morat ćemo i time ozbiljno da se pozabavimo. Međutim, u ovom trenutku prva stvar koju treba uraditi je ukinuti suludi policijski čas. Držati mere odstojanja među ljudima, dati penzionerima više vremena za život, da mogu normalno da kupuju, da mogu normalno da se šetaju i obavestiti sve građane i edukovati ih da moraju da drže odstojanje, da je to način da se zaštitite od virusa. Virus se ne prenosi vazduhom tako što šetate ulicom ili idete kroz park pa pokupite usput virus, nego se prenosi kapljicama pljuvačke koje dolaze iz usta zaraženih ili dok kašlje ili dok govori pa kapljice izlaze iz usta i padaju u neki jedan metar krugu oko onoga ko je zaražen. To je način da dobijete virus, ne šetnjom kroz park. Srbija je jedina zemlja koja je zatvorila sve parkove. Ove mere su protivustavne. Ljudi koji su ih doneli će morati da odgovaraju krivično. To su Aleksandar Vučić, Maja Gojković, Ana Brnabić. Ovi lekari koji su nadrilekari, koji sede oko SNS-a, glume struku, u stvari su potpisnici podrške Aleksandru Vučiću, će takođe morati da odgovaraju za širenje histerije i panike. Samo kad pogledate njihove izjave, vidite koliko su kontradiktorne jedna od druge. Ove stvari će morati tako da se reše. Konačno moramo da imamo negde odgovornost za ogromnu štetu koja je nanesena građanima Republike Srbije. Posebno za ogromnu štetu koja nam tek dolazi od uništenja domaće privrede. Što se tiče opozicije, koja ćuti na kršenje ustava, koja ne štiti vladavinu prava u Srbiji, što se tiče medija, što se tiče nevladinih organizacija proklamovanih boraca za vladavinu prava, tu krivične odgovornosti nema. To što si kukavica i što nisi u stanju da proceniš ispravno i da uradiš stvari koje su potrebne za građane i za državu, to nije krivično delo. Ali imaju moralnu odgovornost i tu moralnu odgovornost samo vi, poštovani građani Republike Srbije, možete da ih dovedete u red sa tim, da konačno osete posledicu svog nečinjenja. Mi se njima više nećemo baviti, ovo je zaista sramotno za celu opozicionu scenu, za svih 242 poslanika koji su odbili da potpišu zahtev za sazivanje Skupštine, za sve medije koji ne samo da ne prenose konferencije za medije poslanika iz hola Narodne skupštine, nego i pokušavaju na sve načine da nas napadnu. Evo, danas je u dnevnom listu Danas izašao članak o tome kako mi tobože time što smo u Skupštini maltretiramo zaposlene u Skupštini. Draga gospodo iz lista Danas, pročitajte član 106 stav 4 Ustava Republike Srbije koja kaže da u slučaju vanrednog i ratnog stanja Narodna skupština se sastaje bez poziva. I član 109 stav 4 koji kaže da u vreme vanrednog i ratnog stanja Skupština ne može biti raspuštena. Neodgovorno je to što pišete. Neodgovorno je to što podržavate državni udar, suspenziju Skupštine koja ne postoji nigde u svetu. Ovo je teško vreme. Virus jeste opasan za ljude koji imaju urušen imunitet, to su uglavnom stari i bolesni ljudi. Virus jeste nešto protiv čega treba da se izborimo. Mere odstojanja su u stvari ključna mera. Građani poštuju te mere. Kad pogledate u 5 sati na ulice pre uvođenja ovog suludog policijskog časa, ljudi više nema na ulicama. To znači da ljudi poštuju mere. Ovo što imamo je jedna ogromna neodgovornost velikog
dela javnosti, posledice te odgovornosti će biti ogromne. Za teška vremena i u svim teškim vremenima potrebni su ozbiljni, odgovorni i trezveni ljudi koji se bave činjenicama i koji koriste razum, koji ne dižu paniku i histeriju i ne igraju na emocije ljudi. Za predsednika SNS-a će biti krivična odgovornost za neodgovorno ponašanje i vršenje državnog udara. Što se tiče ostatka opozicije, medija, boraca za ljudska prava, imam samo jednu reč za sve vas. Sram vas bilo. Pošto medija nema da postave bilo koje pitanje, nije ih nikada ni bilo na ovim našim konferencijama za medije, osim jedan put kad su došli Beta i Fonet, neću postaviti pitanje da li neko ima pitanja. Još jednom, sram vas bilo.